ste, brate, ja sam oca, imigrant, brate. A vi gledate moju nedeljnu rubriku Jedna želja, jedan vinjak. Današnji vinjak mi dođe moja ortakinja Mina. Jesi bre minjoniče, čuo sam da kidaš ovih dana i to je uvek lepa vest. Uglavnom, Mina kaže, brate, jel može nešto na temu zašto se brže pije uz glasnu muziku? Mina, brate, ne može, nije frka. I nadam se da ćemo uskoro i mi da zasednemo u kujnu, brate, i da se nešto malo glasnije napijemo uz neku malo bržu muziku, brate. Ali do tad, odgovor, zašto se brže pije uz glasnu muziku? Pa pazi sad, to je stvar čiste logike. Jer kad je zika mu glasna, ne možeš da pričaš ko čovek. I onda moraš da se ušiješ, brate, da bi mogo da naglasaš zik. Jer ako si trezan i normalan i pokušavaš da naglasaš muziku, jako brzo shvatiš da si na pogrešnom mestu u pogrešno vreme i da tu nešto žešće ne štima. Drugi razlog zašto se brže pije uz glasniju ziku, jer si verovatno u diskoteci, gde je zika takođe preglasna za pričanje, jer nisi u kafiću, brate, nego u diskoteci, brate. I normalno da je preglasna za pričanje, zato što treba da bude dovoljno glasna za džuskanje, brate, jer je to poenta diskoteke. Ali to znači da onda moraš da džuskaš. I onda mnogi moraju da podmažu mozak cirkom tebra da bi ušli u to stanje, da se oslobode da džuskaju. Jer čak i najgori smarači i debili koji su došli na žurku, a samo stoje i pričaju, a došli su na žurku u diskoteku, čak se i oni osjećaju kao idioti jer se neprimereno ponašaju. Samo mnogi ljudi ne shvataju to na svesnom nivou, nego na podsvesnom nivou. I onda ih muči i onda tako jadni izmučeni uzmu i napiju da bi se opustili. A da bi se što pre napili, brže piju, brate. Jer, brate, kad si u diskoteci na žurci, a ne džuskaš, to je ko, brate, da dođeš na JNA da gledaš Partizan, a kao poneseš laptop da klijentu završiš website. Potpuno neprimereno ponašanje. Jer mislim, oko tebe igra rock'n'roll cela Jugoslavija, a ti pokušavaš klijentu da završiš website. Neprimereno ponašanje. I još jedan poslednji razlog zašto se brže pije uz glasniju muziku je jer si već pijan, brate. Ova spika je malo vrtlog teorija, tako da moraš da ispratiš. Pazi sad, jer ne mora baš da znači da se brže pije uz glasnu muziku, nego je nekad uzrok takve situacije taj što si zapravo već pijan, brate. I onda kad se napiješ, onda ti oslabi sluh, a ojača ti srce, brate. I onda ti se mnogo sluša zika, a moraš da je pojačaš da bi čuo, brate. A već si cirke i otvorena ti je dizna. I onda svi ti faktori kad se nađu na isto mestu u isto vreme, te bro, odvališ se do jaja i bude ti mnogo lep. Eto minjoniče, brate, sestro, nadam se da sam ti prikladno odgovorio na pitanje i da možeš da izvučeš neku dobru life coaching poruku iz ove spike. Naprimer, ja sam iz ove spike izvukao life coaching poruku da mi se mnogo pije s tobom i pričaju neke gluposti, brate, onako u opuštenom stilu, Nego hvala ti na javljanju, hvala ti na podršci, hvala ti na učestvovanju u mojoj nedeljnoj rubrici. Drži se, budi cool, brate, samo sam to hteo da kažem. Samo kaži, i što je srce u garaži, nema veze, samo kaži i samo kaži.